znači šerujte braće, to podijelite, da nam uđu u naš pačić. Selam svima, alejkum selam. Doće nama naša Marlena. Jel dobro sad, čujete me sad, nije li galama ko sinoć, halaltem za noć sinoć, napišite mi, molim te. Molim vas, jel se dobro čuje, jel okej sve? Znači, čujete me dobro, da se ne moram derat, ne mogu ja kontrolu na 200 ljudi držati. Evo sad sam u istom lokalu, znači u Krajini kod Hare Tahrića, ali je, sam se izmakao malo ovam u kao neki hodnik, znači ne, ne, pojma loža. Ima jedan moj didi nane, kraj mene sjede, jedu, evo. Dide, mogu te pokazat narodu, familiji svojoj. Evo vidite narode, da sam ja sa svojim didom i nanom, oni su došli jedu. Znači, ne zanima mene puno da bude nešto, evo mi. Neću ja, dide, ti jedu. Ne, njega, tebe sad u njegu gleda. Pa. Gledaju on tebe, mahni, pozdravi, recelam. Evo te vidite, ovo je loža, evo vidite, i samo je El Pachori s njima. Znači, ne pa ti brat da sjedi neko kraj, no ti none. On je u vas za nešto gladi, objašnjava, joj izgleda, ne ja on para da ovo plati, no ne će mu ne plaća. Ko plaća hranu, dide? Ne volim ovo žene. Zašto? On od slopova, to ona ne voli. Onda si lopov neki, nešto ne paše. Ali da nije ona lopov? Nije ona lopov, vidim ja njoj na čehre. Ali ti jes lopov, ja vidim kako ti zalizivaš se, opasno. Stari, stara hrbljevina se mi naručila, bečku šnicu ko... Evo ali kak. Jesi vidio kako je u Krajini? Odmah viče, aj bujru mjeg ti, on mislio da neko ima ovo. Brat moj. Brat moj. Gdje ću? Ja sam u Leveroni. Aj sutra ću preko sutra. Ne mogu, znači nikad misliti o ovo meni. Nikad ne misliti. Ne još slučajno mogu. Dobro. Dobro, sutra, praktički dođeš. Može, može, ajde, napravit ćemo nešto. Halal te, narode. Hajde, ima nas 3400, gdje je bala, jel, pa jel prebrojavanje stanovništva? Pošaljite povratnu poruku. Dobro ograničenje za prijenos u živu. Šta sam sad uradio, Allah, eto. Može sadržavati jednu koje nisu prikladne. Šta sam uradio ja sad, subhanallah. Šta ja ovo dobivam, neku opomenu ljud, može li neku pomoć od vas? Šta sam uradio? Imaš interneta? Aha, ima, sve u redu, ali od... Moraš ti pit pivu, moraš. Ne moram je živiti. Eto, nisam Allahom ništa mislio, samo da pokažem čovjek. Pa ne meni i na najmanjem. Sinoj stavim dijete u krilo, subhanala, košta me 500 maraka i dobijem još opomenu. Bar da me opomenuo prije da im ne dajem ništa. Kad došlo je iskartalo sve kobla. Tapkajte, braće, i šerujte. Adele, sine, ako ovo pratiš, ja, bab, na drugi telefon dok je došao. Tapkajte i šerujte. Austrijski stjuardes, bravo austrijski stjuardes, ne da, brat. Pozdravljam svoje pazarce, svog Harisa i braću. I onoga što se malo prije galamio na njega s bradom. Evo moga Mitke, evo moji sokolova, sve to dolazi, dolazi moj pazar. Hvala vam svima. Hvala svima, hvala svima. Šerujte, molim vas. Šerujte, evo ima nas 5000, jes Bogam, 500, 5,1k.
Hoj da vidi ta nacija šta je ovo, šta se dešava.